Znači ovako iznutra burger. Onda pogledaš znači, ovak i shvatiš da nije. Miriše čudno. E, znaš šta mi daje vibe? Spring rolica. U, da, malo miriše, miriše. Je dobro. Dobar dan, dobri ljudi, danas isprobavamo vege burgere. Vege burgere, ocijenit ćemo ih, iskomentirat ćemo ih. Znate šta, meni je malo sumnjivo, zašto ste vi mene stavili u ovaj video s troje ljudi koji svi dajete vibe da volite jako meso. Ti mi izgledaš kao čovjek koji će prvi naručiti rebarca, ćevape, ti bi jeo dobar hamburger pravi s govedinom, ti bi isto pojela junetinu velku. Ja ti od mesa samo piletinu. Ne, aj sad manje, ne. Šta je junetina? Junetina, krava. Dobro. Nije ajmo, za mene. Ajmo papati. Ali meni ovo izgleda kao normalan burger kojeg naručiš u restoranu. Da. Ma mislim... Mislim tako izgleda, ali sigurno nije takvog okusa. Mislim, a nije. Ajde sad ti ja. Odavde, odavde, znači s ove ajmo strane, ovako. S ove strane izgleda kao običan burger. S unutarnje strane... Tekstura, a ček, kako se ovo zove? Šta, kako se to zove? Pljeskavica. Kako se zove? Vrtna pljeskavica. Okej. Okay. Okay. Povrtna, vjerovatno unutra, brokolić, tofu, daj, ne, soja. Znači ovako iznutra burger, onda pogledaš znači, ovako i shvatiš da nije. Miriše čudno. E, znaš šta mi daje vibe? Spring rolica. U, da, malo. Najbolje fakat je dobro. Spring rolica. Ajmo pričati, sad samo grizi. Ali najiskrenije meni ovo bolje od pravog burgera. A nije bolje, ali dobro. Ne, meni je bolje. Ne znam zašto, ali meni ovo je super. Eto, ljudi moji, ja... Ovo je svoje kolege natjera da budu vegetarijanci. Okej. Okay. Hoćete sad postati vegetarijanci? Ne. Kaj si ludi pojede ga? Pa mi je loko. Ne, pa ne super. Mislio sam da će biti odvratan. Osjećam onaj slatko ljuti umak. Doslovno je ovaj burger bolji od milijun koji sam jeo. Mislim, a nije stari, ali nije loš. Ne, ne kažem da je najbolji, ali... Kako je ono? Okej, okay, znači, tipa ako je, ovo je fino, ali ako je jeftinija opcija, rado će ja ovo jest. Jer naš šans da bacam ovako 40 kuna na ovo, kako, nije meso, šta će bacati 40 kuna na ovo? Nije, nije nikada jeftinije jer puno ti je skuplje napraviti povrtnu varijantu. To je istina. A sad ti živi zdravo. Meni je super. Koja je vaša ocjena za ovaj? Meni je 8. 8,5. 9. 6,5. Pojao je prvi sve, a 6,5. Proguto ga je, usiso ga je u nos! Nije uživao pravilu, pravila sisanja, ali okej. Ne možemo pravilu ocijeniti. Jel vi kužite da ta pljeskavica jednostavno puno, puno svjetlije boje? Znači odmah možeš skužiti da je vegić. Pa... Kako da uopće izvadim pljeskicu? Evo, izgleda prilično baš... odvratno. Meni malo se vate, ali ono, to je pljeskica. A ne, zašto? Ne, ja neću vati, ja ću samo uzeti ovako. Ja ću, evo, trgnut ću ovako. Pa fina je sama pljeskavica. Meni. Sad, kakav je cjelokupni burger, je li bolji od onog prvog, to ne znam. E pa nije loše. Malo čudno, ako nema okusa baš ne. Ova mi nije neka. Nema jer je sojić. Znaš, sojica nema okus. Ovo se baš ne sviđa. Bolji mi je prvi bio. Da. Bolji mi je prvi bio jer je ovaj nekako mi, ne znam, čudan. Slan. Preslan je. A burak kad si gledam... Ne, nije dobro. Slan. Meni je, ne znam. Nema okusa. Meni je pecivo suho, pljeskavica isto čudna, mislim hvala Bogu gladni nismo i to treba uvijek reći. Ja ću ovo pojest. Ja mi vjerujete da meni ovo je isti ko prvi. Znate kakav vibe mi daje ovaj burger? Kakav vibe? Kvartovski fast food na 4 kotača. Ja mislim da bi bio puno finiji, mislim kusniji. Ovaj umak, ovaj umak mi se čini kao da je za meso. Meni skroz ok. Ne paše okay, uz ovo. Ovaj. Meni je dobar. Ajmo ocijeniti ovaj. Ovaj mi je četvorka. Meni je ovaj... Pet. Meni je pet. Šest. Jeste izbirljivi. Meni je čast pol. Koji prvešli. Dosta je level down. Ček, ovo ima pohani sir unutra. Ova pljeskavica... Unutra ne izgleda dobro. Kaj, jel ti fino? Dajte ljudi moji, meni ovo izgleda super. Meni ne. Marko je malo prije komentirao da mu onaj burger izgleda kao da je na 4 kotača, a ako onaj bio na 4, ovaj je na 7. Ovaj je na motoru. Ovaj je napravljen na motoru. Ovo nije loško, neće. Sviđa mi se šta su htjeli postići. Ovo je
Znate šta? Ovo je radio čovjek koji nije nikad čuo za povrće i soju. I onda je bio kreativan i išao ispohati sir za burger. To je taj čovjek. Zašto bi stavio normalan sir u burger? Znači ja sad ispast čudan ako kažem da meni ovo nema okusa. Pa ne znam, nismo još probali. Ajde, ovo je, znači... Ali još nisam probao. Hvala je izbacio najbitnije stvar. Meni ovo nema okus, meni ovo je najgorije od svih. Hvala je izbacio, ja ga zbaskam. Sad je dobar. Treba malo poslušati kako je. Ajmo, ajmo, Riđa, oni je zvuče koje sreja, mi nisu ni krenuli. 3, 4, sad. Ovak ne loš. A to je me... Ovo je Riđa. Riđa? Kakav je? Kao okej, okay, okus ne smeta. Čekaj, čekaj, ja ne osuđujem ništa po izgledu, nego po okusu. Mislim, ovo... Ovo je fakat degutantno radit, ali ne mogu skupiti. Pa ljudi, to je pohani kruh! Da mi zajeba. Pa jel je? A ne jebore. Nije. Znam, ko sam... A nije, popečak od tikvice. Ne, pa skužio sam da nešto ne valja odmah. Ja mrzim tikvice. Ma kje je tikvice, ali ne paši burgeru. Popečak od tikvice, ovo je pobjeda. Volimo tikvice, Riđa. Kao ne volim tikvice, ali ovo mi je okej. Dobar je, kad se izbaci ovo je super. Meni, ne znam, meni je ovo malo bolji, možda zato što je domaći. Kao kruh je bolji od onog prošlog. Ovo mi je, znaš koji vibe, realno ovako bi napravili doma. Da. Ti i ja se zaigramo, ispohamo da. Sir, kupimo pecivo u renimiranom dućanu sa pecivima. I ne ispadne dobro. Onda staviš majonezu iz tegle. Malo nasjeckaš salaticu, baš mi onak domaće. Što je pa, dobro. Da, to mi je bolje, to mi je bolje it's nego onaj. Yeah. Koju ćemo ocjenu dati? Ajde Riđa, ti prva, idemo od lijeva desno. Ovo je 5.5, okej je. Na sredini je, nije li dobar, nije li loš, tamo je. Ja sam za prošli dao 6, ovo mi je malo gore, ali kao cijenimo činjenicu da nekak trudim domaće, pa će biti isto 6. Meni je ovo katastrofa. Mislim, ja sam njega skoro pojeo jer sam toliko gladan. Ne, pojede sve, oni sve pojedu i ništa im da, nije dobro. Da, ali zato što smo gladni. Ne znam živati u hrani. Mi smo znam. Toliko gladni došli na snimanje, bar ja. To je problem. To je žrtva da ovo snimanje dobro prođe. Pa da baš sve zato neće za dobro prođe jer je gladan. Ne, a, ja sam drugog ocijenio sa 5, prvog sa 9, ovaj 3. Da. Gle, meni je svojim glupostima mi je 0 od 10, ali bez toga mi je nekih 7 od 10. Šta mislite sad kad smo provali 3 burgera, šta bi bilo nekako da najviše možda koštalo? Ovaj drugi. Ovaj prvi mi se izgleda mi najskuplje jer je najveći, ne znam. Ovo je bilo najskuplje. To je najskuplje. Zadnji je najskuplji zato što ima puno toga unutra. Ja ne volim fake okuse, a taj okus je bio fake. Ovo je realno domaće i to je cool i brim da je ovo najskuplje. Iako smo ga svi najlošije ocijenili. Ja pusti nisam. Ti to. Meni je bio najbolji. Da? Kad skine ove to. Kad maknem pola sendvića, onda bi najbolje. Dobro, evo. Ko je najskuplji? Drugi je najskuplji, taj je najfinji, onaj prvi sam. Sve sam fula. Ja isto. Ja sam se pula, ali nije ni važno, ko briga za cijenu. Ovo je dokaz da cijena nije mjerilo kvalitete i da svako mogu drugačije stvari biti dobre. Bravo. Da.